Humanitarna organizacija ADRA je na različite načine pružala pomoć Paraćincima nakon poplave koja je naš grad zadesila 15. maja prošle godine. Od pomoći u saniranju štete preko obezbeđivanja donacija pa sve do psihološke podrške onima kojima je ona bila neophodna. Sada, godinu dana nakon poplava, o aktivnostima humanitarne organizacije ADRA, ali i o premijeri dokumentarnog filma Paraćinski štit, zakazano je za 20. maj u Domu omladine Beograda. Danas razgovaram sa psihologom Petrom Jeknićem, rukovodiocem tima za psihološku podršku humanitarne organizacije ADRA. Petre, pre svega, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu, zadovoljstvo je biti s vama. Pomenuli smo na početku samom da je tu negde povod za ovaj naš razgovor kako sve to što se dešavalo protekle godine pa i ove, tako i taj dokumentarni film koji ste spremali dugo, verujem, ko je sve učestvovao u tome i šta će publika pre svega u Beogradu, a zatim i ovde u Paraćinu moći da vidi. Pa znate kako, eto, radilo se od prošle godine, od praktično 1. avgusta, ali radilo se na podeli, na distribuciji vouchera. Tu priču smo, ja se nadam, završili na zadovoljstvo ljudi koji su dobili. Gledali smo da samo oni koji nisu nigde zapravo ostvarili svoja prava, bez ideje da mi možemo obnoviti sve ono što je poplava uništila, naravno, ali da se malo pomogne ljudima koji su ostali uskraćeni za mnogo toga. Eto, obezbedila su se sredstva zahvaljujući donaciji Kraljevine Norveške i švajcarskoj organizaciji koja se zove Švajcarska solidarnost. ADRA je samo usmeravala njihova sredstva ka krajnjim korisnicima i ono što smo na terenu mogli da vidimo je da su ljudi u principu bili zadovoljni. Međutim, onaj deo koji je nastajao, za koji nismo mi u startu znali kako će to da bude. Ja sam jedini psiholog zapravo bio od nas trojice koji smo radili ovde i zahvaljujući samo jednom pitanju u onom upitniku, a to je da li vam je potrebna psihološka podrška, u tom vremenu 167 ljudi je zaokružilo to da. I to je bilo nešto što je napravilo čitavu ovu priču. Znači, dokumentarni film smo snimali nekih 4-5 meseci na terenu i u samoj kancelariji, u radu sa ljudima, a negde između 50 i 60 ljudi je bilo sa nama tokom 5 meseci rada, grupnog rada, individualnog rada, ili su dolazili na predavanja koje smo organizovali u kulturnom centru. Tako da zapravo taj film predstavlja našu želju da se sve ovo što smo činili, naši dragi Paraćinci i mi, ne zaboravi baš tako lako, jer napravili smo presedan kada su psihološke intervencije u pitanju. Podsjetit ću vas da su psihološke intervencije postojale u prvom periodu nakon poplave u brojnim gradovima. To se zove takozvana psihološka prva pomoć. Međutim, ADRA Srbija je uradila nešto drugačiju strategiju. Mi smo se pojavili onda kada drugih psihologa na terenu nije bilo i radili smo u odloženom periodu kada su ljudi zapravo počeli u potpunosti da osvešćuju šta se zapravo njima desilo. Jer u prvom periodu, posle katastrofe, ljudi su u principu zadovoljni onim što imaju ili onim što je ostalo. Zadovoljni su što su preživjeli, zadovoljni su što, mislim, ima tu naravno jako puno patnje, ali ima tu negdje i tog nekog, joj, dobro je, preživjeli smo, pa sve ćemo mi to dalje. Međutim, onaj drugi period, odloženi posle nekoliko mjeseci, kada čovjek kaže, aha, okej, važi, ovo imam, ali evo šta sam sve izgubio, znači kad se fokus pomera na ono što su ljudi izgubili, e, tog trenutka, nažalost, u brojnim mestima širom Srbije psihologa nije bilo sa njima, osim u Paraćinu. I sada želimo da ovim dokumentarnim filmom, kako ste rekli, premijera je 20. u 19. sati u Domu omladine, pre toga biće jedna tribina i o tome ćemo verovatno koju reći da kažemo kasnije, a zatim 27. u Paraćinu, želimo da široj i stručnoj javnosti kažemo šta smo mi to ovde radili. I jako mi je važno, naravno, da kažem da će sam film biti emitovan na Saboru psihologa Srbije koji se ove godine održava 29. maja na Zlatiboru. To je petak, negde između 18 i 20 sati. Biće premijera praktično samo za psihologe, jer želimo da kažemo da ciglu i crep
nije baš jednostavno obnoviti, pogotovo kada su katastrofe ove razmere u pitanju. Međutim, da pre ili kasnije svaki crep će doći na svoje mesto kao i cigla, ali sa psihičkim zdravljem koje kad se uruši, koje se takođe urušava, stvari idu mnogo teže. Znači, i da je psihičko zdravlje, a sa njim, što je normalno, i telesno zdravlje, moramo na to obraćati pažnju, jer koliko puta smo samo rekli da ovoliko raka u Srbiji i drugih teških oboljenja nema samo zbog NATO agresije i zbog osiromašenog uranijuma, nego i zbog hroničnog stresa koji je, nažalost, našem narodu svojstven u zadnjih, evo, već koliko 25 godina. Ovaj model psihološke podrške, koliko sam razumela, nazvali ste paraćinskim modelom. Da, i da. Ono što me interesuje, eto, pomenuli ste da će biti predstavljen i stručnoj javnosti. Da li ste već imali neki kontakt sa ljudima iz struke, da tako kažem, i kako oni komentarišu ovo što je svakako, eto, ne svakidašnje u tom nekom načinu pružanja podrške? Odgovorit ću vam na to pitanje, ali da se ja ne bih zaboravio. Prvo da se zahvalim kanalu M. Zbog svega onoga što nam je tokom čitavog ovog perioda od zadnjih koliko već meseci činio i čini, uključujući, jako mi je značajno to da kažem, pomoć oko obezbeđivanja autobusa, jer jedan autobus paraćinaca će odavde ići na premijeru u Beograd. Znam ja da bi mesta bilo malo i da je to malo veći konvoj, ali toliko smo mogli i želimo na taj način da kažemo da i sedeći tamo u prvim redovima, a ne tamo da budu negde sa strane. Želja nam je da ta ljudskost koja je neophodno potrebna dođe u prvi plan. Dakle, kada je u pitanju paraćinski model, znači ja nisam imao dileme, ja sam ga tako nazvao odmah u startu, i taj paraćinski model ima neke svoje specifičnosti, ali on je podržan od strane stručne javnosti, od ljudi koji su dolazili ovde da drže predavanja. Da podsjetim, to su bili profesor dr. Miroslav Krstić. On radi na Institutu za mentalno zdravlje u Nišu i šef katedre psihologije u Mitrovici. Zatim tu je bila Gordana Nikolić, ona je neuropsihijatar i radi na Medicinskom fakultetu u Nišu. Zatim profesorica Mila Alečković-Nikolić, koju verovatno naša javnost najbolje zna, osim još nekih psihologa koji se tako jako često pojavljuju u medijima. Pa zatim tu je bila Tamara Klikovac, psihoonkolog, ona radi u Beogradu, znači ona je na Filozofskom fakultetu u Beogradu na psihologiji, i tu je bila Dragana Ignjatović-Ristić, neuropsihijatar, koja je redovni profesor psihijatrije na Medicinskom fakultetu u Kragujevcu. Svi oni su podržavali paraćinski model, jer rad psihologa na terenu je nešto što želimo da kažemo da je neophodno potrebno. I to se tiče te stručne javnosti, pogotovo psihologa, koji su negde uveli autocenzuru za takav neki rad, s obzirom da takav rad na terenu ima jako puno specifičnosti. Znate, to nije uobičajeni klinički rad, naravno nije ni pedagoški, mislim na rad sa decom, ali nije ni terapijski rad. Ima elemenata svega, ali ima svoje specifičnosti. Tako da, mi smo napravili prvi korak, između ostalog i ovaj časopis, ne znam, taj časopis Život i zdravlje, čitav je posvećen paraćinskom modelu, svi naši psiholozi i drugi ljudi su, profesorica Dragana Ignjatović-Ristić je tu objavila tekst, zatim Gordana Nikolić je objavila tekst. I tako da, hoću da vam kažem da to polako ide, ali kao i sve što je novo i drugačije, potrebno je strpljenje i zapravo potrebno je da to funkcioniše, a u paraćinu se pokazalo da to funkcioniše i to će vam potvrditi ljudi koji što učestvuju u filmu, što ne učestvuju, nego su bili sa nama na radionicama. Vi ste negde imali zadatak da u tom prvom periodu sastavite tim, je li to tako? Vi ste rukovodili celim tim timom. Kako je izgledalo u tim nekim uslovima kada je sve moralo da se desi brzo? Kako ste uspeli da, eto, nađete prave ljude u pravom trenutku i da znate da možete da im poverite zadatak koji nije ni malo jednostavan? Rad sa ljudima koji su preživali nešto što je katastrofa, nije jednostavan, pogotovo ni grupni, ni individualni, sve to bilo deo psihološke podrške. Kako ste jednostavno birali kandidate, da tako kažem? Pa znate šta, nisam ja baš sve to znao. Ali da nije bilo kanala M, ne bi bilo ni tog tima, opet. Eto, vidite samo, ali zaista. Zato što mi smo bili na jednom sastanku ovde u Paraćinu, gde nismo dobili iz opravdanih razloga, nismo podržani zbog prezauzetosti ljudi.
a onda smo zamolili da vi pustite oglas, da tražimo psihologe. I na taj oglas koji se vrteo, ne znam nijakoliko dana, se javilo pešestinu ljudi, dvoje odmah. Jedna se gospođa nije ni pojavila, druga je odmah otišla, zatim još dve osobe su otišle, prosto nismo se uklopili i ostalo je nas petoro. Od nas petoro, zapravo oni su učili, svi, ja sam pokušavao da prenesem ono što sam ja znao, koncept i tako dalje, prateći šta se događa sa našim korisnicima tih usluga. Tokom mjesec i po dana otprilike, ljudi su se obučavali, sagledavali to o čemu se radi, jer i taj grupni rad je specifičan, da ne ulazimo sada u detalje toga, i određenima, ne svi, su se osmelio da radi sa tim ljudima. To je svega nas troje. I sada nas radi troje i s tim što sada imamo supervizora, a normalno je bilo, znate kako, to vam je isto kao kada pokušate da radite nešto pa posle određenog vremena vidite da niste za to. Iz nekog svog razloga, ne zbog toga što vam nešto fali. Isto kao što u fudbalskom timu nisu svi bekovi i nisu svi napadači, znate, isto tako i nas psihologa ima različitih. Sve su to divni ljudi, divni psiholozi, ali prosto negde je potrebno imati možda još nešto drugo. Vas troje je radilo na terenu. Nas troje je radilo na terenu, a ukupno nas je 160 i nešto korisnika. 167 ljudi se javilo u prvom periodu, ali je na jedno jako važno predavanje koje pominjemo u filmu 18. septembra došlo negde 90 ljudi. A zatim smo imali konstantni rad iz nedelje u nedelju sa brojem od 50 do 60. Znači, taj broj je opadao do 50-60. Tako da nas zapravo četvoro je vodilo grupe. Neko ređe, neko češće, ali zaista kada se uzme, nas troje je radilo, onako da se kaže, svojski. Ostali smo na tom broju s tim što dobili smo supervizora, Jelenu Stanković. Ja bih sad naravno pomenuo te divne ljude koji su bili sa nama sve vreme. To su pre svega Dragana Ristić, ona vodi dečiji kutak i ona radi sa decom, ali takođe vodi i grupu. Stevan Stavric se priključio u novembru, on je iz Jagodine, ali radi terenski rad, radi sa odraslima. Zatim sa nama je bila Ivana Popović, odnosno Ivan Popović-Irić. Ona je radila jedan deo rada na terenu. I tako dalje. Imali smo Dušana Prvulovića, on je bio u administraciji. Bila je sa nama i Ivana Milivojević, kratko, ali je bila, kao i Katarina Radović ili Radić i Marija Perić. Oni su bili kratko sa nama, ali bili su prosto deo tog tima. Sada su sa nama Dragana i Stevan i, rekoh, Jelena dolazi iz Beograda da supervizira njihov rad. Tako da smo podigli na viši nivo, profesionalizovali čitavu priču, skoncentrisali se na određene grupe, otvorili tekstilnu radionicu koju vode Marija Babić i Tanja Tubica, obezbedili mašinama, repromaterijalom i tako dalje. I sada će na samoj premijeri, između ostalog, biti izložba rukotvorina od tekstila, znači ne znam koliko šalova, to ćemo videti. Tako da čitava priča je dobila jedan neobično ozbiljan, temeljit, sadržajan aspekt koji je od značaja za ljude koji su sa nama odlučili da budu svoje vreme. Šta se u tim nekim trenucima kada ste tek formirali tim ili u toku rada psihologa sa ljudima pokazalo kao neki najveći problem? Šta je to bilo nešto što ste najteže rešili, ako je bilo takvih situacija, svakako da je. Svakako da jeste. Znate kako, i tu, kada, evo ja ispašće da se samo zahvaljujem, kao da se opraštamo, a zapravo se ne opraštamo, ja se tu zahvaljujem opštini koja nam je pomogla u vezi sa prostorom. Adra je radila u prizemlju, međutim, da nije bilo opštine, takođe se zahvaljujemo rukovodstvu i Savetu mesne zajednice 11. kongres, jer mi smo tamo od praktično kraja septembra. Sada smo sredili tamo i dečiji kutak, znači čitav sprat u spiralne stepenice gore i tekstilna radionica. Znate, kad neko to prepozna da radiš nešto dobro, onda ja mogu samo da se zahvalim u ime ljudi koji tu provode vreme.
takođe i kulturnom centru Paraćin, jer smo tu držali čitav niz predavanja, znači tu smo imali razne neke svečanosti. Tako da, bilo je problema koje smo rešavali u hodu. Znate, Adra je, ja mislim, a vi me ispravite ako grešim, ostavila jako dobar utisak u Paraćinu. Greške koje smo pravili, otklanjali smo i nismo se stidili da kažemo da smo pogrešili. Stekli smo iskustva, pogotovo iz onog perioda avgust-septembar, i mislim da smo posle toga, ako smo išli sporo, išli sporije, ali sigurnije na zadovoljstvo ljudi. I to nam je važno. Stres je često uzrok različitih bolesti, to smo negde i pomenuli. Svakako da je taj period od 15. maja pa sve do sad prilično stresan za Paraćince. Nemoguće je biti spreman i otporan na ovakve stvari kao što su neke prirodne katastrofe. Ali šta čovjek može da uradi, na koji način da bude otporniji na neki način da bi se, eto, neke veće razmere i posledice po njegovo psihičko ili fizičko zdravlje desile u tim trenucima? Da li je upravo ta psihološka podrška koja je trajala mesecima i koja i dalje traje negde način da se to gledajte, nema čarobnog štapića. Naravno. Mi nismo napravili čuda, mi smo zaustavili propadanje. Teško je izmeriti zaustavljanje propadanja. Znate, kad praviš neka čuda pa ideš napred, pa ali kad zaustavljaš propadanje, jer to je u onoj fazi, da sad ne objašnjavam, faza otrežnjenja, ima, katastrofa ima svoje faze. Dakle, niko ne kaže da mi u životu nećemo upadati u rupe. Upadaćemo. Samo što ćemo vežbati da brže iz njih izađemo. Ima ljudi koji bez obzira, to, i to nema veze sa intelektom. Ljudi grešimo pa kažemo, jao, pa, znaš, kao nisam glup ili nisam lud i tako da, nema to veze sa tim. Kada se pojavi katastrofa ovih razmera, tu intelekt igra naravno ulogu, ali intelekt može i da nam pomogne, a može i da nas blokira. Ali ovde druga stvar igra ulogu, a to su naši strahovi koji su i ono što nam je na nesvesnom nivou. Znači, teško je pripremiti se na ovakvu ili bilo kakvu drugu katastrofu, na zemljotrese ili na nešto što je trenutno. Samo je pitanje kako iz toga brže izaći. Psiholozi u teoriji i u praksi znaju kako da se pozabave time i u psihološkoj prvoj pomoći znaju šta im je činiti i u odloženim delovima. Došlo je vreme da i psiholozi u Srbiji počnu da rade to za ljude sa kojima zapravo trebaju da rade. Mi smo to u Paraćinu ovde uradili, onako kako smo uradili, i želimo to da proširimo i na druge gradove u Srbiji. Razgovaramo sa drugim institucijama, nadamo se da će imati sluha za ono što je Adra ovde razvila i tim za psihološku podršku, tako da hoću da prosto kažem da ova naša priča nije završena. Nismo mi prestali da se bavimo ljudima ovde, mi ćemo se baviti i dalje, ali ljudi sad sve više se bave sobom. Hajde da razjasnimo gledaocima ono što ste pomenuli negde, da su i dalje psiholozi uključeni u rad sa stanovništvom, kako sa decom, tako i sa odraslima. Na koji način i kome su sada sve dostupni saveti psihologa i rad psihologa? Pa Stevan i Dragana, oni rad imaju svoje termine, prosto Dragana radi individualno sa decom, ima i grupu, a kažem ima i grupu odraslih. Ima individualno, ako nisam pomenuo, Stevan takođe, s tim što, kažem, on radi, oni su u mesnoj zajednici 11. kongres, imaju termine, oni ne rade permanentno, znači, to će svako koga interesuje, ko ima potrebu, morati da nađe načina da, ili da se obrati Mariji Babić, da mali znači, ovog rada. Znači, sada prevazilazimo okvire poplavljenog stanovništva ili smo i dalje u tom? Pa, na granici smo negde. Znači, godišnjica je sutra i sada već bi, jer je ideja da se oformi tim koji će podržavati stanovništvo. Ideja je takođe, da ne budem uskraćen, da u pojedinim slučajevima ljudi koji žele poseban tretman to i naplate. Tako da, ovaj deo će biti besplatan za ljude koji su ugroženi poplavama. Znači, to je ono što, ali psiholozi i psihoterapeuti, oni rade za novac. Šta ćeš, moramo i da jedemo. Sa poplavljenima ne, ja radim i palijativno zbrinjavanje, zamislite da od osobe koja umire od raka da naplatim nešto. Naravno da ne,
ali od drugih koji imaju neke zahteve, koji bi da se bave svojim strahovima i određenim problemima u psihoterapijskom settingu, naravno da će se naplatiti. No, sada ne pričamo o tome, za sada pričamo o besplatnom radu, to nismo pomenuli, možda bi to trebalo podvući, da je sve ovo bilo besplatno sve vreme i da će ostati besplatno za ljude koji su ugroženi poplavama. Znači, što rad u tekstilnoj radionici, a tu ih ima negde oko 25-30, ja sad ne znam tačan broj, izvinjavam se, koje vodi Marija Babić i Tanja Tubica, što kod naših psihologa, gde takođe ima 20-30 ljudi, znači, to je besplatno. I ljudi se mogu javiti, sada Dragana i Stevan će po svojim terminima, slobodnom vremenu, moći to da struktuiraju, možda neće moći sve da prime, ne znam. Da se vratimo za kraj na premijeru dokumentarnog filma, biće tu i tribina, šta će sve posetioci moći da vide? Film traje 25 minuta, tako? Tako je, 25 minuta. Prvo će u foajeu moći da vide izložbu ručnih radova, rukotvorina, naših divnih. Znači, to je neverovatno, meni je to takvo otkriće, pa to je fenomenalno. Šta se nastane od vune, tako spontano, lepo, mislim, divno. Torbe neke, vidjet ćete, nadam se da će vaši gledalci biti u prilici to da vide. Zatim ide tribina, to je, pardon, prvo direktor Adre i predsednik opštine će ukratko okupljenima objasniti o čemu se zapravo radi, dati jedan opšti uvod. Zatim tribina gde će govoriti profesorica Mila Alečković-Nikolić, Gordana Nikolić i Biljana Kondić. Biljana Kondić je psiholog iz Novog Sada, ona je svojevremeno radila sa žrtvama rata, takođe rad u katastrofi, psihološki rad u katastrofi. O značaju zapravo psihološkog rada pridružit će im se, danas sam dobio konačnu potvrdu, profesorica Tamara Klikovac i obećao je Duško Babić, nekadašnji predsednik Društva psihologa Srbije. Znači, u kratkim crtama, zatim ide film, a onda ćemo svi izaći na, koji smo učestvovali u tom filmu, izaći na tu binu. Marija i ja ćemo reći koju reč i onda ćemo praktično dati mikrofon ljudima koji su učesnici svega toga. Njih je desetinu koji su snimljeni, znači životne priče, kad kažem učesnici, mislim na žrtve poplave i razgovor sa publikom. Mi smo poslali negde oko 70, nemojte mi verovati, nije tačan broj, oko 70 pozivnica. Od toga smo dobar broj njih dobili povratno da će doći. Tako da, mislim, sve skupa je jedan jako lep šlag, ako ne i sama jagoda na ovoj čitavoj torti. Hvala vam na ovim informacijama. Kanal M će naravno i dalje biti tu da prati sve vezano za aktivnosti humanitarne organizacije Adria o poplavama, a i nadalje. Hvala vam. Koliko budete prisutni u našem gradu. Da, ostaćemo. Hvala. Poštovani gledalci, i vam se zahvaljujem na pažnji. Podsjećam vas da ostanete i dalje uz popodne. Moj gost danas bio je psiholog Petar Jaknić. Razgovarali smo o aktivnostima humanitarne organizacije Adra u prethodnom periodu, a vezanim za poplave koje su naš grad zadesile prethodne godine u maju.